one i ja. One i ja su bile deo života moga, moje traganje za smislom postojanja i ljubavi. Tražeći u drugima ono što mi je nedostajalo. Nedostajalo mnogo toga koje samo retke mogu da pruže i da daju. One i ja su se menjale zajedno sa mnom. Menjao sam se tražeći onu koja će biti samo ona. Samo ona u kojoj su sve u njoj. Ta jedna, jedina, ali prava srodna duša u ovom univerzumu. Ta jedna, jedina. One su me naučile, dale sve ono što sam i umem sada i što sam postao, ova umetnička duša od tada i za pravu, jedinu sada. Ona i ja.